Dragi slušalci, dobar dan. 28 minuta do 10 časova. Ovih dana smo najavljivali da će Kari Pešić biti naš gost u emisiji Pressing. Ja sam malo pre objasnio kako se emisija radi. Neće baš to biti žestok pressing kao kad on nametne u, recimo, meču protiv Partizana, a vodi Zvezdu. Ali ovo je emisija u kojoj ovde dolaze predstavnici opština, direktori i tako dalje, i onda pokušamo da ih priteramo malo da se brane. Pešiću, dobro jutro. Dobro jutro. Mi stalno vrtimo u našoj špici za jutarnji program ono tvoje kako starimo, manje spavamo. Sećaš se kad sam te uključivao Lukoil, kretali ste iz Beograda za Pirot, i onda sam te pitao kad počinješ dan u Beogradu, a ti si mi rekao kako stario manje spavamo. Možda sam rekao. Yes. Možda sam rekao, ne pamtim više ništa. Skinut će grof, pa ćemo malo kasnije čujemo. E, da. Sad uzmi slušalice, si rekao Vera je sluša? Ma jo, kak. A? Što? Kak i Vera? Vera, ona ne gleda utakmica. Vera kamo... u svom svetu. Jel? E, sad slušam, hoću ti iznenadim nečem. Ajde. Evo, idemo. Bilo, našao si me, samo je bilo dobro da ostale nađu s ovom prekrasnom pesmom. Da, ja sam, možda skineš slušalice sad da ti ne smetaju. Slušajući ovu pesmu, izvukao sam nekoliko... Samo ovo, ta pesma ne odgovara sada ovom trenutku, to se trebalo da pravimo na večer, pa da zapevamo svi. To ćemo u druge prilice. Pre neku godinu, kad slavi rođendan, to su ti svirali. Aha. I s obzirom da smo ti i ja odrasli, znamo se od druge, treće godine, znaš kako, ono što mogu da kažem Piroćancima, to je da si ti priteni kada je upituje emocija. Ti emocije ne pokazuješ, Bog zna kako, unutra ih nosiš. Tako da, ova skitnica pevana je i Veri, ali je pevana, ja bih rekao, i tvom životu. Više volim vetar nego mirnu luku. Da. Tako da, kad si otišao u Albu, bili su vetrovi, ali si na kraju ušao mirnu luku. Pa si imao onda, i Valencija ti je bila vetrovita, pa si od toga napravio izuzetnu ekipu. Otišao si u Beograd i pokušao da od Zvezde, da Zvezdu uvedeš u mirnu luku. A na drugoj strani si motivac koji to ne saopštava mnogo, jer uvek govoriš kako je Vera sve u tvom životu, kako je Vera kontrola, divan si roditelj prema Ivani i Marku. Tako da, evo prilike da priznaš Piroćancima nešto od svojih osjećanja. Ja si rekao da će ovo biti neobičan razgovor. Nećemo samo da pričamo o košarci, hoću da te otvorim. Ko zna da li ćemo biti u novoj nekoj prilici da ovako pričamo. Pa. A snimak ću ti dati i video i ovaj da pustiš Veri da vidi. Da. Nemoj samo ljubav da izjavljaš sad. Već smo joj izjavili. Naravno, ova pesma je... Kako da nazovemo, numera ili pesma? Pesma, dobro. Pesma, ja. To je onako za neke specijalne situacije. Svi smo mi sa ovih prostora emotivni i nije baš tačno da ja to sakrivam i tako dalje, nego jednostavno u prilikama kad je to dozvoljeno i tako dalje, ljudi pokažu emocije i zahvaljujući svim tim emocijama ponekada se napravi nešto dobro u životu, a ponekada te emocije te odvedu u neki drugi pravac. A mi sa ovih prostora, kad govorimo o nama, sportašima, te emocije su nas, bez emocija je vrlo teško praviti, kao kažem, i velike stvari i biti blizak sa ljudima sa kojima radiš i preneti emociju na nekoga, znači živjeti sa njim, sa njegovim emocijama i tako dalje i tako dalje, da sad ne filozofiramo. Uglavnom, pesma je super, meni se to uvek sviđa i ja uvek volim da provodim vreme samo za to treba naći vreme, naravno. Da. Sad ona druga strana koja je jako bitna i odakle počinjemo taj deo razgovora, to je da si celog života negde. Još od onog turnira ovde
u Pedagoškoj akademiji koji smo izgubili na malo čudan način, Mlada Bosna i Slovan otišli, a ti i Zoran Konjosa otišli u Beograd. I odatle je krenula ta tvoja, u stvari odatle, od tada ti pevaš ovu pesmu? Pa dobro, to ti mene više pratiš iz poznatih razloga, pa, ali je život sportiste takav da jednostavno ne zadržavaš se na istom mestu, ulaziš u jedan program, ulaziš na jedna vrata, onda se ta vrata zatvaraju, onda se otvaraju druga vrata i ja sam kao sportista, kao što ti znaš, ja sam promenio tri kluba, bio sam u Pirotu, u Partizanu, sam igrao i u Bosni i Sarajevo. Znači, kao košarkaš, da. Tako, da. Kad sam započinio karijeru, to je manje više uvek isto tako bilo. Bio sam trener Bosne, pa sam bio trener nemačke reprezentacije, pa onda trener Albe. To je jedan period od... naravno, umeđu vremenu sam bio trener omladinske reprezentacije Jugoslavije, ali to je bilo povezano sa mojim profesionalnim odnosom prema Bosni svojevremeno. Znači, to je praktično sve do neke 2000. godine. Ja sam bio, ono što se kaže, u tihoj luci i tako dalje, obavljao svoje poslove, vezivao se i emotivno i kako god hoćeš za klub u kome se radio ili za taj sportski projekat i tako dalje. Onda su deca odrasla, svaki je krenuo na neku svoju stranu i tako dalje. Onda sam ja krenuo, kao kažemo, u inostranstvo. Znači, pošto smo mi tada živjeli u Nemačkoj i danas živimo, uvek smo živjeli i naravno kad dođem u Srbiju, u Pirot i tako dalje. A onda sam dobio ponudu pa sam zvala me Savez Jugoslavije u to vreme, kad sam završio svoju, da tako kažem, prvu, kad sam završio svoju neku sportsku, trenersku karijeru u Nemačkoj, u prvoj takozvanoj etapi, onda me je zvao Savez, pa sam ja onda to prihvatio, pa sam bio dve godine, kao što znaš, trener reprezentacije Jugoslavije ono vreme. Igrali smo u Istanbul, Evropsku i Svetsku u Indianapolisu. Da. I onda sam ja morao donosim odluke kako dalje. Onda su me zvali, naravno, i pre toga i naravno posle toga sam imao uvek neke ponude da idem i tako dalje. Međutim, ja nisam želeo da idem iz Nemačke nigde, zato što jednostavno to je bilo mesto gde sam ja mogao sebe da dokažem, pokažem i gde se osjećao onako na svom. Onda je došla Barcelona, pa sam bio tri godine u Barceloni, pa je došao Rim, pa i tako dalje, posle što kažeš Valencija. I ponovo se vratio, umeđu vremenu sam došao u Beograd, sam bio trener Crvene zvezde i tako dalje. Tako da, taj posao trenera i posao koji mi radimo je takav posao da zahteva naravno i te promene i tako dalje. Ja moram da kažem da me niko na to nije tero, nikada niko o moje sudbini nije odlučivao, nego sam ja to jednostavno želeo, ono što sam želeo da radim, to sam uradio i idemo dalje. Želeo sam da budem trener Crvene zvezde, kad su me zvali, želeo sam da vidim šta ja mogu tu da pomognem i tako dalje. To je naravno za mene bilo jedno novo iskustvo, moj veliki prijatelj, taj Bruno Soči, koga ti znaš, da, koje smo mi zajedno igrali. Centar iz Bosne. Da, zajedno smo igrali i u Partizanu i posle toga u Bosni. A i ovi svi ostali su mi uvek govorili šta sad ti u Srbiju, šta ćeš ti tamo, što nije za tebe i tako dalje i tako dalje. Međutim, to je, ja sam to naravno morao da doživim, zato što sam uvek sebi postavljao pitanja, eto, proći će ta neka moja karijera trenerska nikada, a provišiš je najmanje vremena u trenerskoj karijeri ćeš provesti tamo odakle si. Tako da, što ti kažeš, ne pokazujem emocije, ja sam tada pokazao i pokazujem uvek emocije, jer emotivno sam, verovatno su to bile i emotivne neke odluke. Ja mislim na privatni deo života. Da. Tako da, moj dolazak u Crvenu zvezdu je više emotivnog karaktera i više jednostavno želja da doživiš sve to u Srbiji, da vidiš šta se sve tu dešava i na kraju krajeva
i da privatno, ne samo sportski, provedeš jedan deo života u Beogradu i tako dalje. Tako da... Ti si tu dao interesantne izjave, ali ćemo posle da malo da izvučem iz tebe neka... rezultati su poznati. Ja neću danas da sa tobom razgovaram o rezultatima, brojnim titulama, to nam treba mnogo vremena. Hoću da izvučem iz tebe nešto drugo što je jako bitno, a što nemamo prilici da pogledamo. Ti si malo pre pomenuo tri kluba, jedan nisi. Nisi pomenuo Radnički, jer si bio odličan golman u onim prvim našim dečačkim danima. Pa ja sam danima. Bio, bavio sam se svim sportovima. Dobro, ali stoni tenis igra odlično. Stoni tenis. Međutim, u pionirskoj seća se ekipi Radničkog, Ljupči, Zvorac, Veljković ti bio rezerva kao golman. Da. Odlično si branio, pa smo imali onu uličnu ekipu koja je isto bila veoma interesantna. Da. Pa si onda igrao fenomenalno stoni tenis. Aj, nešto, ja sad, ako bi sad krenuo da, to je naravno, to je djetinstvo koje smo mi proveli, koje je bilo, naravno, svima bi ja to poželio, onako kako su se mi, kako se družili i tako dalje, to su naravno sigurno. Hoću te dovedem do Zvonka Minčića, tvoj neki važan početak je u stvari tu bio. Pa jeste, Zvonko je praktično bio moj i profesor i nastavnik i trener i on je, ja bih rekao, ako je neko da tako kažem napravi odluku za mene kojim sportom da se bavim, onda je to Zvonko. Ja sam se bavio svi u Pirotu, dečaci i tako dalje, i ti i svi mi i tako dalje, tim više fudbalom. A ja sam se bavio naravno i fudbalom, igrao sam i rukomet i to su tako, mislim, sve moguće sportove i tako dalje. I jednog dana si mora da nosiš nekakvu odluku u smislu šta. Zvonko sad. Ti bio Zvonko profesor na ekonomskoj. I mislim da je Zvonko tu u moje ime donio odluku da se bavim košarkom i svi dobro znaju ako jedan put ubaciš loptu kroz koš, onda je to želiš još koji put. Onda se inficiraš, onda se vežeš za trenera. Trener postaje tvoj prvi, kako se to kaže, sve u životu. Njega slušaš, on postaje tvoj neki... I otac i majka. I otac i majka, da, idol i tako da. Dalje. A Zvonko je bio u pravom smislu oličenje, pre svega poštenja, naravno, sigurno, ali jedan pedagoški odnos prema, ne samo prema meni, prema svima i pre moje generacije i sa mojom generacijom. Mi smo njega ne samo što smo ga respektovali i što smo nego smo ga voljeli kao najbližeg i tako dalje. I naravno da je Zvonko poprilično uticao na sve ovo što sam ja kasnije i kao igrač i kao trener postizao ili kako se razvio. Ja sam imao sreću stvarno da sam imao dobre trenere i nisam imao puno trenera kao što to danas ovi mladi sportisti imaju, ne samo košarci nego svima, pa uopšte i ne znam koji im trener. Ja sam imao, kao kažem, sreću da uvek mogu da kažem tačno ko mi je bio trener, ko mi je bio prvi, ko mi je bio drugi. Bravo. Ono što je, to je to. Da, ono što je jako bitno, to je šta čovjek ponese iz porodice, iz društva, škole i evo iz kluba. Ti si imao tu sreću, si imao finu, skromnu porodicu, divne roditelje, družili smo se zaista dečački i pošteno, ušao si u jedan klub koji ima dušu, koji je bio pošten sa dobrim relacijama, tako da si u život dalje otišao kao jedna korektna, lepo vaspitana, poštena ličnost. Što pa jeste, to je sigurno da je baza, kao kažem, kad govorimo i mladim ljudima i sportistima i tako dalje. Ja kažem, kad sam ja Bodiroga upoznao i kad je on počeo sa mnom da radi u reprezentaciji, pa je posle otišao sa mnom za Barcelonu, onda smo mi naravno se imali prilike puno da se družimo. I uvek sam postavljao pitanje ko je on u stvari, šta se s njim, ko su njegovi roditelji i tako dalje. Baš mi to interesovalo da jedan takav sportista kao što je Bodiroga, sa takvim načinom ponašanja, sa poštovanjem prema treneru, sa poštovanjem prema ljudima s kojima radi sa igračima i tako dalje,
Onda se naravno upoznao njegove roditelje. Onda je bilo sve jasno zbog čega je to Bodiroga postao Bodiroga i tako dalje. Tako da, naravno upoznao sam i neke negativne, kako se to kaže, osobine, karakteristike. Ne njegove, nego... Uopšte? Upoznao sam i neke druge sportiste i tako dalje i pogledaj kakvi su mu roditelji i onda ti je jasno kakva je budućnost tog dečaka, ajde mi sad, pošto sam ja više, manje više vezan i u sportu sam, ali to je verovatno iz ostale. Tako da je to jedno domaće vaspitanje koje smo mi dobijali u ona vremena i tako dalje, verovatno nas opredeljivalo na dalje naše ponašanje, familija, koliko je važna familija i tako dalje. Da se ne naljute drugi sportisti, ali čini mi se, makar od tvog vremena pa na vama, možda sada nešto menjati, znaš, sa njima sarađuješ, da su košarkaši imali nešto, neki feeling, nešto što ih odvajalo od drugih po ponašanju. Da. To postoji? Pa ne znam, ja sad, verovatno je to, sve se to, naravno, sve se to pomalo promenilo. Košarka je uvek pripadala u ona naša vremena, košarku su igrali, ne bih rekao sada, intelektualci, da ne bi da sada... Da se dovrede ovi drugi, ali... Ne, da, naravno. Ti znaš i ovde prva generacija koja je bila. Koliko smo imali drugara koji, iz moje generacije koji su se bavili drugim sportovima i futbolom i rukometom i tako dalje. Međutim, nekako, verovatno ta tradicija u Pirotu, uglavnom su košarku igrali dečaci koji su gimnazijalci bili i tako dalje, koji su išli, da tako kažem, u gimnaziju, pa se onda smatralo da su oni na izvestan način pripadaju nekom drugom svetu. Uh-huh. I ne znam, ne mogu do kraja da objasnim, jer sam naravno posle toga imao i druga iskustva i tako dalje. Danas postati vrhunski sportist u bilo kom sportu, a da nemaš obrazovanje praktično, ja mislim da ne, naravno, imamo i fudbalera i košarkaša koji se svađaju sa obrazovanjem i tako dalje, jer nisu jednostavno uspeli da naprave, da se obrazuju, da imaju put koji smo, recimo, ajde tako kažem, koji smo mi imali, ta naša generacija, iz različite, naravno, razloga, da ne ulazimo sada, da to je jedna posebna tema, ali naravno, da je, ako govorimo o vrhunskim sportistima ili ljudima koji su postizali neke vrhunske rezultate u ostalim delatnostima, tako kažem, bez tog domaćeg vaspitanja i obrazovanja stečenog u ono prvo obrazovanje, osnovno obrazovanje, kasnije naravno kroz gimnaziju i srednju školu. Mislim da je vrlo teško da se pronađu primjeri da je neko postao vrhunski sportista i tako dalje. A da nema to. Još jedan segment... A evo imamo Đokovića, on je da. Poprilično da. Dobar primjer. Još jedan segment koji je jako značajan. Naime, meni je drago da ovi koji nas slušaju, slušaju čoveka koji je napravio svetski rezultat. Ti si najpoznatiji Piroćanac po onome šta si ostvario i tvoja priča može bude za nauke i ovim klincima koji se sada bude, a legli su jutro su tri i tako dalje i tako dalje. Ali ono što, čega se ja sećam, leti 12, 1, opeče sunce, ti si na košarkaškom stadionu i ne znam po koliko sati si šutirao na koš. Tebe je karakterisao rad, velika energija, i veliki rad i kao igrača i kasnije kao trenera i stalno si radio na sebi. Ja znam, dođeš ovde, zatvoriš se po nekoliko sati, spremaš neku utakmicu koja ti je. Dakle, to je, ništa se slučajno događa. Čika Sretin i tete Dušanka su... Nema, naravno da ne postoji ništa... Da, ali koliko je to sad važno, odnosno, to je jedan od elemenata koji je presudan, osim ovoga što si rekao. Nema, osnovno, jasno je da da bi se nešto u životu postiglo, da ne postoji, nema improvizacije, da ne postoji sreća. Ja kažem, što više radim, više imam sreće i tako dalje. Znači, kaže, sretno je pobedio, sretno je osvojio, dobio, na ne znam šta da. Je znam i tako dalje. Sreća prati one koji rade, prema tome što više radiš, imaš više sreće, to je jasno. Rad je osnovna, naravno. Prvo i osnovno, ajde sad malo tebe da uzmemo i tako dalje. I ja ne znam koliko obezbeđuješ egzistenciju kroz ovaj posao koji radiš,
ali recimo sigurno to ti je egzistencija, od toga živiš i ti žive tvoje porodice tako dalje. Ali je ogromna ljubav koju ti unosiš u taj posao i da toga nema šta sad. Verovatno bi se opredelio da nešto drugo radiš u životu i tako dalje. A i sada kad se to prinese na nas, sportiste i tako dalje, naravno da je osnovno da ti to voliš i bez ljubavi ništa u životu ne može da se postigne u svakom smislu. Prema tome, ljubav prema sportu, ljubav prema porodici, ljubav prema drugarima, ljubav prema bilo čemu i tako dalje, onda dolazi rad. I onda naravno dolazi ono što je, kao kažem, sledeći stepen, a to je da bi se ta ljubav i taj rad pretvorio u uspeh, u rezultat i tako dalje, da bi se pretvorio, što ja kažem, u neki kvalitet i tako dalje, to je strpljenje. Znači, bez strpljenja nema ništa u životu, nema sportskog rezultata i nema drugog rezultata. Da, ti stalno govori kad si bio u Zvezdi, strpljenje. Još jedan detalj koji je jako bitan, koji karakteriše tebe, da taj rad podrazumeva i stalno analizu i stalno osvajanje nečeg. Košarka nema limit. Košarka je postala nauka kao i neke druge grane sporta, tako da ti pokušavaš da kroz to tražiš neke nove prostore i od početka tamo, od Zvonka pa do Karija Pešte, sada trenera svetskih ekipa. Naravno, ranije se igrao, kada je moj ćale igrao fudbal, igralo se sporo, ali se igralo dobro. Kad si ti počeo da igraš ovde, igralo se sporo, ali si igralo dobro. Međutim, sad su ubačeni neki užasno novi i teški elementi. Samim tim, sad je teže biti i trener i igrač. Igra se brže, misli se brže, odluke moraju se... Ja gledam ono kad uzmeš time out i kad uzmeš ono flomaster, onaj, kad ti ovaj gurne da... I onda, u tome je veličina trenera. Da li odigrati ovo, a za to se ti pripremaš. Jasno. E, to je isto element jedan koji želim da objasniš malo. Pa, sport je postao, naravno, profesija i kao i sve ostale profesije. Vreme o kome ti pričaš, kad smo se mi bavili sportom ili naši očevi i tako dalje, to je jedan klasični amaterizam. Da. O tome nije se ni treniralo, nije se tako ni razmišljalo i sasvim drugačija filozofija. Sport ukupan profesionalni pre svega je postao jedan novi izazov. Užasno težak posao. Pa, kažem, ja ne bi sada, naravno, danas se sport je postao nauka, da nije nauka, naravno da ne bi ni postojali i univerziteti i fakulteti i tako dalje i tako dalje. Tako da košarka specijalno, ja mogu o tom sportu govorim. O tome interesuje. Mogu o fudbalu da govorim i tako dalje, to je sve manje više, to su dva, kao kažem, najpopularnija timska sporta na svetu i sad to je potrebno, naravno, puno rada, puno ulaganja, puno usavršavanja i tako dalje, jer šta sad, ja nisam naravno na početku moje, da kažem, trenerske karijere, ali sam uvek, ali i sada mislim da ima toliko, ono što mene tera napred je jednostavno želja da sve to što će se desiti, jer kao kažem, vrhunski igrači, hajde opet Bodirogu da spomenem ili neke druge, nije sad bitno, oni svake godine, kad krene nova sezona, od njih se očekuje da naprave nešto novo. Da postignu koš na neki drugi način ili da odbrane koš na neki drugi način. Tako se i od trenera. Od trenera se uvek očekuje ovog, ajde da kažem, nivoa koji sam ja dostigao, da sad ne preterujemo. Dobro. I od njega se očekuje nešto što nije viđeno. Tako da ja kad sam dolazio u Zvezdu, onda su svi, sad je došao Kari, sad je to gotovo, sad je završeno, mi sad ima osnovno što zvezdaši naravno razmišljaju, titulo, da mi samo pobedimo, da osvojimo Zvezdu, ja sam stalno, da pobedimo Partizan, a sve ostalo
je i to je i na onoj drugoj strani i tako dalje. A onda sam, naravno, ja pokušao ne da se pravdam, nego pokušao da se objasnim zašto sam ja došao u Zvezdu. Naravno, to ima, što ja kažem, ima ljudi koji puno koji puno slušaju, ali malo oni koji čuju. Tako je. I sad, onda sam ja odustao da objašnjavam kako Zvezda treba, kako Zvezda, košarkaš klub treba da se razvija, na koji način i tako dalje, da ne postoji kao ni u životu, da ne postoji, da ne možeš da napraviš drugi korak ako ne napraviš prvi korak i tako dalje. Ali, naravno, gde god sam došao, onda je samo da pobedimo, uopšte, mene uopšte Partizan nikada nije zanimao kao nekakav cilj i tako dalje, nego da. Uvek me je zanimao moja ekipa, ono šta ja mogu da uradim i da ostvarim, da napravim ciljeve moje ekipi, mom klubu i tako dalje i da se to pokoše da se ostvari i tako dalje. Međutim, to je tako, Srbija je podeljena, u Srbiji su podeljeni ljudi na Zvezdaši, Partizanovce i to je za mene jedno novo iskustvo. Ja sam bio trener, evo, bio sam i trener u Barceloni, sad sam trener Bajerna. Bajern i Madrid, naravno, to je jedan veliki, Real, da. Veliki realitet. Ali nije ali to ovo, tako. Ovo što je između Panathinaikosa i Olimpijakosa, između Zvezde i Partizana, to nema negde. To se graniči sa to nema više realiteta, to su neke druge dimenzije i kao kažem da završim tu priču, ja toj dimenziji ne želim da pripada. Razumeš, ne želim da živim u tom svetu, ne želim da živim, ali kad god me neko pozove da ja pomognem košarku i tako dalje, ja odmah to odmah učestvujem i tako dalje. Zad sam onaj uvod napravio da te ljudi razumeju ko si i zbog toga da. Kakav si to nisi prihvatio. Evo šta me interesuje, svi vi treneri tragate za nečim novim. Gde ide košarka? Koje sad karakteristike? Košarka ide... Šta je sad tu najvažnije? Fizička sprema, brzina, odlična odbrana, da imaš igrače koji će se namestiti pa samo da sipaju? Pa, sve je važno. Košarka je postala atletski sport. Selekcija je prvo, naravno, regrutivanje igrača. Taj atletski deo je mnogo važan. Znači i brzina, i skočnost, i visina, i eksplozivnost, i približila se košarka NBA ili američka, i recimo da kažemo evropska košarka, to se dosta približilo, i međutim to su ipak, ja bih to rekao, ipak... Da li mogu tako da kažem, nisam baš siguran da li ću da pronađem pravi način da objasnim da su to ipak dva različita sporta u dve različite sredine. Prema tome, kao što kažem, košarka ženska i košarka muška, ipak su tu velike razlike u nekom smislu. Ali i NBA košarka, NBA košarka i evropska košarka, to su dve različite košarke. Dobro, ali ti si dobio Amerikance. Ti kad bi sada stavio Nedovića, kad bi napravio sada draft, recimo, kad bi napravio draft u Evropi, Nedović ne bi bio ni među 50. Znači, sad, dajde, reci Nedović koji je talentovan dečko i tako dalje, koji je draftovan 30 i od toga se pravi sada... E sad, odmah mi objasni šta, zbog čega on tamo prošao, ovde ne bi prošao? Pa zato što je košarka u Evropi je sasvim drugačija košarka. Drugo, evo sad, kad bi se napravili tih 30 klubova u Evropi. Dobro. I oni sada izađu i biraju. Ja uopšte nisam siguran da li bi neko izabrao Nedovića za sljedeću sezonu da ga pojavi. Ja sigurno ne bi. Jer ja sa njim ne mogu da budem prvak. Barcelona isto sa njim ne može da bude prvak i tako dalje i tako dalje. Kažem, velika je razlika i u načinu između NBA, recimo američke, tako kažemo, i evropske. Znam da ste suštini protivnik da naši idu u NBA. Ne, ja nisam protiv toga, ja sam za to, naravno da sam za to. Jel da, NBA, ako su vrhunska ostvarenja. Tako je, ali sam za to da kad ideš tamo, da,
da za to treba da bude, da prođe vreme. Uzimo sada ovog malog Nedovića i tako dalje, koji ili je Divca koji je bio sazreo da bi tamo igrao. Divac i Nedović, to se... Dobro, ali hoću kažem, pa tako je. Zato, ta generacija. Zato je Divac ušao. To su velike razlike. Da. Naravno da ovi agenti ovde koji se bave tim mladima i tako dalje, i klubski menadžeri, da tako kažem, i naravno treneri koji više, koji ne treniraju, koji ne treniraju, nego njih drugi treniraju i tako dalje, oni naravno se ne slažu sa mnom, ali to uopšte nije ni bitno da se oni slažu. Želim da objasnim da je sve dijalektika i da u životu se sve razvija i tako dalje, i da mi u Evropi koji se bavimo tom evropskom košarkom, naravno košarka izmišljena u Americi, i ne postoji ni jedan razlog da mi od američke košarke, NBA košarke ili univerzitetske ili high school košarke ne treba da učimo i dalje učimo i tako dalje. Međutim, ja moram da kažem da kad baš razgovaramo na tu temu, da je tendencija da mi obično uzimamo ono što ne valja u NBA-u, znači neke negativne stvari, a ono recimo, što je dobro, recimo. Pa ima puno stvari koje nisu dobre u NBA-u, koje se ne mogu prilagoditi i našem mentalitetu, našoj fizici i tako da. Dalje. Amerika je Amerika, mi smo Evropa, Americi se priča samo jednim jezikom, a kod nas je u Evropi priča da. Nekoliko jezika i tako dalje. Još jedna karakteristika tvoja, da to je ovo iz pesme "Više volim vetar nego mirnu luku". Bosna se stvarala, stigle do titule prvaka. Otišao si u Nemačku, oni nisu znali za basket, od Albe si napravio prvak Evrope. Možda će preskočiti, ali hoću samo neke drastične primere. Dobro, Barsa imala ime, ali si i s Barsom napravio. Znam da ona Valencija se borila za opstanak, ti si ih podigao gore. Koji ti je stil? Ti ideš tamo gde ima izazova. Odeš, recimo, je Bayern, sad si došao u Bayern, svi znaju Bayern fudbal. Da, Marko, a ko zna za Bayern košarku, evo, malo je trebalo da uzmeš prvo mesto. Ne da otkriješ, nego ovo možda bude škola i za ove druge trenere. Koji su ti prvi koraci? Ja sam malo, ja ovako ideš sad, na selekciju. Ne, ja sad kažem ovako, ja sam manje više sam sve dosta prošao, došto sam trenirao tih ekipa i tako dalje. I ja kad sam sa Jugoslavijom, kad smo pobedili u Indianapolisu, i sutradan kad sam ustao, sve je isto, mislim, ništa se u mom životu nije promenilo. Osim što si osvojio titulu svetskog prvaka i pobedio Amerikanci i Argentinci. Da, sigurno. Međutim, život ide dalje. Dobro, to je da čovjek bude na zemlji. Sport je takav. Onog trenutka kad ostvariš taj sportski cilj i tako dalje, naravno da si doživljavaš satisfakciju nekakvu i tako dalje, međutim, kad se okreneš levo i desno, opet je dnevnik počinje u 8 sati, opet ljudi idu, svi idu svojim putem, svaki dan da ima svoje zadatke i tako dalje. Ništa se specijalno ne menja u tvom životu. To je isto bilo kad smo osvojili po prvi puta u istoriji, Barsa nije nikada bila prvak Evrope, i onda sam ja došao sa Bodirogom, osvojili smo to u Evropsku. I sviđa kad se probudiš, sutra dan, to je slavlje, naravno, tebi to prija, dobiješ, navijači te zovu i tako dalje, doživljavaš opet neku satisfakciju, ali si i ostvario svoj cilj. E sad se postavlja pitanje, koji su dalje ciljevi? Šta sada? U sportu moraš da postavljaš dalje ciljeve, sebi pre svega. Ti me nisi završio. Da bi mogao, znači, imaš, kažu, za trenere kažu, ako se izgubi neka utakmica ili se izgubi nekoliko utakmica, onda vi novinari ili javnost kaže, ba dobro, zgubi se, ne može on to, nije motivisao dovoljno ekipu. Da. A niko ne postavlja pitanje, naravno, ko motiviše trenera. Znači, i on žive od motivacije. Da bi postavio ciljeve sebi, da bi postavio ciljeve drugima, naravno.
on za to mora da ima neku motivaciju. Ja sam sada, pre nego što sam odlučio da uzmem Bayern München, onda ponovo me zvala Alba, naravno, moj klub. Zvali se. Pa onda, kako se zove, pa su me zvali neke španske ekipa, recimo Vitoria. I ja sam onda rekao, pa dobro, šta ja da radim u Albi? Jer ja sam tamo postigao, mislim, sve što je mene na kraju krajeva zadovoljilo. Vi morate tražiti nekog drugog trenera ko će vas da motiviše, jer ja ne vidim šta bi mogao tamo da osvoji. Onda sam dobio tu ponudu iz Vitorije, od tog čuvenog Kerehete, koje je, Vitorija je interesantna iz razloga što je to stvarno košarkaški klub. Oni su sad napravili dvoranu koja ima 18.000 gledalaca i tako dalje. Onda sam ja sebe pitao, pa čekaj, pa šta ja tamo da radim? Hoćete da budete prvaci Evrope? Pa to, znaš, mi smo tu, mi bi ovo, znaš, i tako dalje. Gotovo. Jeste bili prvaci Španije? Jesmo. Jeste osvojili Copa del Rey? Jesmo. Jel igrate Evropsku ligu? Jesmo. Pa šta da radim tamo? Mislim, dovolite nekog drugog trenera koji to može da i dalje to da ponavlja i tako dalje. Prema tome, mene to ne motiviše. Šta mene motiviše? Mene motivisala Zvezda. Tako je. Znači, ja sam, svi su, znači, da sad ne spominjam ove trenere, kaže, pa gde ćeš tamo? Pa zašto ti si, znaš, ti si za Evropsku ligu, ti si trener Evropske lige. Ja znam da sam trener Evropske lige, ali ja sam vidio šta je Evropska liga, sve mi je jasno i ne vidim... Teo si izazov. Ja ne vidim, tako je, ne vidim sad da je to mnogo, da je to najvažnije da budeš trener Evropske lige. Šta to sad znači? E sada, naravno, Bayern München je, ja sam sad sa tom mojom odlukom sretan i sad mogu i druge da učinim sretno. I to je nešto što je za mene, što ti kažeš, neki novi izazov, neka nova motivacija, da sa Bayern Münchenom u okviru tog jednog institucije napraviš košarkaški klub koji će da bude prvak Nemačke, koji će da igra Evropsku ligu, možda i pobedi Evropsku ligu jednog dana. Da, ali si krenuo, ti si trener stvaralac koji posle te faze juri bodove. Ti si prvo morao da postaviš Bayern da napraviš selekciju, da vidiš ko će da igra. To radimo i danas. E, tako je, znam, uzeo si nam dva igrača. Ako nastavimo ovom razgovoru, neću da završim ovo. Prema tome... Uzeo se nam dva igrača, čujem. Ne, jednog. Ne, to... Preja. Dobro, neću da skačem na to. Dakle... Ovi novinari pišete. Svi to, tako je. Svi to razumeju i zato se ti razlikuješ. Željko Obradović to radi drugačije, neću ti. Svaki ima svoj stil. Ima, e sad vraćam se na još jedan detalj tvoje ličnosti, hoću pokušam to. Slušajući te, a i znajući te, ti nemaš svoje inostranstvo. U Sarajevu si se srodio sa njima i kada se dogodilo ono sve što se dogodilo, otišao si u Nemačku. Tamo si, ti kad govoriš... Ranije sam otišao ja. Da, ali su došli grdni ljudi, tvoji prijatelji, i Srbi, i Bosanci, i živjeli u tvojoj kući. Da. Dakle, i tu si i u Sarajevu, i u Nemačkoj si bio neko koji je bio na svome. Kada te pitam gde bi volao ili veru, Barcelona, dakle, i to je neki tvoj svet. Šta hoću kažem, da svuda gde si bio, ti si pokušao da napravi život u nekim normalnim relacijama, da si otuda, ti si iz Berlina, ti si iz Sarajeva, ti si iz Barcelone, ti si iz Pirota, ti si iz Beograda. To je jedna dimenzija koja je jako bitna, sad će Bilja donese još kiselu, to je jako bitna za čoveka koji ima karakter da smireno živi, organizuje život i u tim smirenim relacijama napravi posao. Tebi je Ivana je u Barceloni, je li tako? Ne, Ivana je sada u Berlinu. Oni su, ali je bila su udala, u Barceloni. Živjela, da. Naravno, živjela je sa nama u Barceloni, onda je postala tamo, završila školu, tako studirala. Tu je bila porodica, živjela porodica. Da, Marko je ostao... Marko je, bio i on je bio svuda pomalo po inostranstvu i sad se vratio ponovo. Vratio se kući. vratio se kući u Berlin. Da. I on ti je direktor. Da. Dakle, Sarajevo, kad te zovu, ti si tamo neko ko je deo to hoću, ta dimenzija je jako bitna, ali to je nešto što ima u krvi nas Piroćanaca da uspevamo da se akomodiramo na uslove. Da si razmišljao o tome? Pa
U stvari ti živiš to, nema šta da razmišljaš. Ja. Ti to živiš faktički. Da. Evo recimo, ne mogu kažem da ti je Rim kuća. Ali pa ne mogu, zato što sam ja tamo sam proveo dve godine, naravno. Ovaj, moraš da se i emotivno veziš za neko, za druge, za ljude, za klub i tako, za grad. I ovaj, za to je naravno potrebno vreme. Mi Piroćanci nismo postali zbog toga što smo samo tu rođeni, nego zato što smo, ja recimo nisam rođen u Pirotu, ali sam Piroćanac. To je stice životnih okolnosti. Ali sam rođen, ali sam proveo najviše vreme u Pirotu i integrisao se tu i proveo detinjstvo i tako dalje. I sad, naravno, kad ja idem sad ovako, kad me pitaju ili kad prave nešto, kako si ti Piroćanac kad si rođen u Novom Sadu? Ti si rodio u bolnici u Novom Sadu, a posle kratkog vremena... Da, ali kažem, naravno, za integraciju, za integraciju u sredinu potrebno naravno vreme. A koliko je za tvoj trenerski rad to bitno? Porica, vera, sve to i onda taj mir omogućava? Pa, kao kažem, naravno, vera je, porodica je, za trenera je to mnogo važno, zato što je naš posao, naš posao je stresan posao, pogotovo ako i nema stresa, mi si sami napravimo stres. Da. I ovaj, ciljevi su uvek veliki, igra se puno utakmica, uvek se želi da se pobedi, uvek se želi da se svaki trening koji javnost to ne vidi, naravno, ali svaki trening mora bude do perfekcije pripremljen, do perfekcije mora bude realizovan da bi se na kraju krajeva to pretvorilo u nekakav kvalitet kad dođe neka zvanična utakmica. Tako da život trenera je malo drugačiji od ostalih i za to je potrebna jedna stabilna pomoć pre svega porodice i tako dalje. I ja moram da kažem da kad je to u pitanju da ne hvalim veru previše i tako dalje, ali ovaj... sa mnom da živiš, to uopšte nije baš lagano. Da, sećaš se ona peta utakmica kad su svi oklopili bili teren protiv Partizana, svi su došli, samo da. Što policija nije došla da hapsi i onda su dobili 3-2. Da. I pitao sam te kako čuvaš zdravlje, recimo posle takvih utakmica kako se vraćaš u nekakvu uslovnu pritisak, dobro se ovako šetaš, vodiš bicikl, da. Ali hoću kažem da mora postoji neko mesto za tvoj oporavak da bi mogao sutra... Pa, verovatno je to neko, kako to mi kažemo, neko izjednačenje sa... verovatno je to prvo, kao kažem, porodica, ovaj, stabilnost, mirnoća, da znaš da imaš da neko stoji, svi smo mi manje više isti. Svi tražimo neku stabilnost, svi tražimo neki suport, svi neku tražimo neko podržavanje i tako dalje. Na način i u vreme kad je to potrebno. Ovaj, ja to, ovaj, makar do sada, tu neophodnu ovaj, kako se zove, podržavanje sam dobio i dan danas i tako dalje. Ja sam iz tih razloga neizmjerno zahvalan moje porodici i koji su me podržavali u svakom momentu i ako nekome, ono što kažeš, ne završavamo karijeru i pišemo knjige o nekoj karijeri, ali ako nekome možeš da zahvališ da te je gurao napred i da ti je pomagao, onda to je jednostavno porodica i uvek imaš osjećaj da imaš uvek osjećaj da ostaješ dužan i sve misliš kad ćeš ti to da vratiš i to tako dalje ide i tako dalje ide i ovaj, trudiš se da i ti sve to što dobijaš vratiš kao ovaj, i suprugi i deci i tako dalje. Međutim, naš posao je, kažem, takav da ako si se već odlučio da ideš u to, onda je to tako. Nema, tu nema ovako danas pa sutra ne, ili je tako, ili je... I sad se vraćamo tamo gde smo počeli, u Pirot. Ono što je, što znam, kada si ti u pitanju, to je da se ti ovde osjećaš predivno na svome, kao što si rekao, izjava ti je bila fenomenalna, kao što si rekao kad si došao u Zvezdu,
kažu, hoću da pijem domaće vino, da govorim srpski, da jedem punjene paprike, da se ne opterećim i tako dalje. Kad dođeš u Pirot, ti imaš svoj mir ovde, Novosadska ulica, tiha, tu parkiraš auto, imaš neki mir, međutim i taj period ovde ti koristiš i da otvaraš laptopove i da proučavaš i tako dalje. Preksino smo sedeli, ti si sa Čovićem razgovarao, ali ti Pirot napuniti dušu, imaš energiju kad dođeš ovde i zato je ono Kari Pešić Piroćanac za nas takođe značajno, jer znamo da ti je ovde dobro. Kako ja volim da dođem. Ibi Bene, Ibi Patrija, gde ti je dobro, tu ti je. Ali ti si ovde u Pirotu na svome. Ja volim naravno da dođem u Pirot i radujem se uvek kad to dođe vreme i kad se pripremamo da dođemo. Naravno, uvek volim da vidim da Pirot je napravio jedan korak napred u svakom smislu, ne samo ovo što vidimo na ulici, nego eto i tako. Provodim vreme u Pirotu, ali sam više, kao kažem, tu sam, više sam kući, više tu nađem neki svoj mir i pošto za nas trenere uglavnom nema neke prevelike pauze, onda krećem se na mesta gde se, kao kažem, najbolje osjećam, ali to je pošto se bavim malo i rekreacijom i tako dalje. Tu sam i zađem, popijem. Žao mi je što Mića Ovca više nema svoj kafić, tu mi je nekako, to mi malo fali, iako je to sada isto sve na svom mestu. Tu nekako najviše sam voleo da dođem, idem i sada naravno. Ali mi fali mi Mića, zato što njega nema nekako. Ali dobro, privikavamo se i na to. Tu se skupimo, popijemo kafu. Ali ja sam obično sam nažalost ne toliko, nemam puno vremena i onda sve ono razmišljam kad će doći vreme da se malo duže i tako dalje, ali nažalost to se još nastvaruje. E sad, ti si Piroćanac koji je poznat u svetu, gledao sam ovde malo pre otvarajući, mada nije bilo potrebno da se pripremam jer te znam od Vajkada, recimo Angela Merkel, ti si mnogima pomagao u Nemačkoj kada je potrebno i za zdravlje i za posao i za ne znam šta, ovde u Srbiji kad je nekome potrebno okreneš telefon lekara, ne znam koga i tako dalje. Dakle, imaš tu humanu crtu koja pokazuje tvoj odnos prema Piroćancima u svakom trenutku. Kad je nekome teško, on zove Karija da mu negde tamo nešto pokuša pomogne. Ti si zvanično naš promoter i ja kao Piroćanac, ono što želimo tebe da spoznam, to je Pirot napreduje, ide, raste, stvaraju se uslovi i tako dalje. S obzirom da znaš i druge gradove, imamo i savremene ljude koji razmišljaju savremeno, šta to fali nama da još malo negde iskoračimo po nečemu? To je prvi deo mog pitanja. I drugo, imam neku životnu želju da vas 10 najpoznatijih Piroćanaca u svetu vas negde okupimo i vi kažete, aj mi ćemo u narednih godinu dana da pokušamo da uradimo to. E, to nam fali. Upravo to što vi Piroćanci, kako žem, koji živite, svi vi mislite da neko treba da dođe, da vas organizuje, da vam pomogne, da vam kaže kako treba i tako dalje, a to sve treba suprotno da se dešava, a to znači vi treba da kažete ljudima... Tako je, ja to mislim, da mi vas zovemo. Da ljudi koji ne provode puno vremena, ali koji su Piroćanci, osjećaju se Piroćanci i vole svoj grad, i vole svoju sredinu, a takvih naravno, ja makar mislim... Jesi sretao po svetu? Pa jesam. Znači, Pirot moraju da vode ljudi koji žive u Pirotu, Pirot moraju da planiraju razvoj grada, vi upravo koji živete u Pirotu, a mi smo ti koji
kad treba nešto da se pomogne, da nas se pozove da vidimo možemo li mi to da uradimo i tako dalje. Prema tome, vrlo je teško očekivati, ja sada moram to da kažem, čudni smo mi malo i mi imamo, ovako, kao kažem, mi smo ipak Piroćanci, to moram da kažem. Mi se ostajemo Piroćanci i verovatno i to nije tako ni loše, ne mislim da je to nešto negativno. Recimo, ja svake godine pomislim kako bi bilo dobro da ja sada ovim mojim u klubu pošaljem dresove, pošaljem neku opremu i tako dalje i tako dalje. I to za mene, naravno, to za mene predstavlja ogromno zadovoljstvo. Da. Znam šta i ja to kaži. Sad pošaljem, recimo, ja to pošaljem, a onda oni kažu, šta je poslao ovo, pa što nije poslao ovo. Aha. Tako da. Ili dok stigne do ovde, oni ga rasturili. Ne znam, ja ne znam. E tako. E sada, znaš, prevelika su očekivanja od ljudi koji ne provode, ajde kažem, od mene i tako dalje. Ja se naravno trudim onoliko koliko mogu, ali ja ne živim sa tim. Tako je. Ja nisam do kraja unutra, što ono kaže. Ali onog trenutka, ako sada meni moj klub Pirot pozove i kaže, Kari, slušaj, takva i takva je situacija, možemo li to da uradimo? Ja kažem, da, možemo ili ne možemo. Ili ako me neko pozove za bilo šta, što ja mogu privatno da pomognem i tako dalje, ja kažem, dobro je da si pozvao, ali ja to ne mogu, ali gledat ćemo, možda može neko drugi. Prema tome, i nas, ajde sad, pošto je priča, pošto sam ja tvoj gost, i mene niko ne treba da precenjuje. Tako je. Jer ja ne mogu, ja ne mogu sve da uradim. Kad bi ja mogao sve da uradim, naravno, ali to je praktično i teoretski nemoguće. Da, ali ti znaš, u svetu postoje, ne znam, jedan lobby, drugi lobby, treći lobby, četvrti lobby, to lobby. Ne mogu ja da organizujem košarkaški klub Pirot, koji je za svu sreću, ja mislim, u dobrim rukama i na kraju krajeva napravili smo jedan korak napred, plasirala se ekipa za drugu ligu, što nam treba, da. Super, i tako dalje. Iako ja uvek kažem da je to važno da naša seniorska ekipa pobedi, da bude prva pa da ide u neki sledeći rang. Ali je najvažnije ipak da košarka, da se mladi ljudi i devojčice i dečaci bave košarkom i da se njima obezbede najbolji uslovi i tako dalje. I to ja mislim, za naše uslove u Pirotu, ja mislim da to za sada ok. Uvek može bolje, naravno, ali ti koji kažeš da to ne valja, pa dođi tebe da vidimo, pa da ti uradiš i tako dalje. Znači, to što se ulaže u sport danas u Pirot i tako dalje, mislim, i opština, i Vladan, i ovi ljudi koji su tu u politici, a sada ne falimo Vladana i tako dalje, jer ja nisam njegov promoter i tako dalje, ali on je sada predsednik opštine, pa kažem, eto, predsednik opštine pomaže sport, voli sport, to je fantastično za nas i tako dalje. Ali šta hoću da kažem? I objekti su brojni napravljeni. Hoću da kažem da naš klub u Pirotu, naravno, mora da ga vode ljudi koji su svaki dan tu, i da traže pomoć pa da vidimo da li mi možemo da pomognemo i tako dalje. Ne u smislu kao treba da uđemo u ligu pa da vidimo koje sudije da nas viraju ili da se, ne u tom smislu. Ali da se napravi ovaj bolji uslovi za rad tih dečaka, bolji uslovi za trenere i tako dalje. To je nešto gde ja sebe naravno uvek vidim i kad god mogu ja želim da pomognem, ali samo onoliko koliko to oni žele. Ja ne želim da se nikome trpam i tako dalje. Kad si ovde, jako je bitno da te pozovu i onda o nekim temama da se razgovara i ti, ne samo ti. Dobro, razgovaramo. Da. Okay. Dobro, Kari.
da sam ti rekao kad si došao da ćemo razgovaramo sat vremena, ti bi rekao, ej, ajde, nemoj da peglaš. Međutim, evo, tačno je sat vremena prošlo. Mislim da nisi primetio. Da. Nisam želeo da govorim o nečemu što svetska, evropska, pirotska, srpska javnost zna. Želeo sam da to otvorim sa one strane sa koje te možda piroćanci znaju ili ne znaju. Tako da, eto, bilo mi je drago da malo pričamo. Pitanje kad ćeš imati sledeću priliku. Dolaziš u avgustu. Da. Šta narednih dana, kad putuješ, jesi zadovoljan na igračima koji se doveo pa, u Bayern? Pa mi sada mi želimo da nastavimo, mi smo puno radili prošle godine u Minhenu, puno smo radili, puno smo trenirali, razvijeli smo taj klub i ekipu, naravno, u okviru kluba. Ušao si ovo i sada ne bi baš mi želili sve to da bacimo kroz prozor i ne bi želili sada da dovodimo neke igrače koji možda imaju ime, ali ne mogu nas da gurnu napred i tako dalje. Vodimo računa, ipak smo mi Bayern München. Bayern München je pre svega jedna institucija, mora veoma dobro da se vodi računa koji to igrači su uopšte u tom u Bayern Münchenu. Vodimo naravno igrače, moramo da imamo kvalitet, ali mi verujemo u ovo što smo uradili prošle godine i na tu bazu naravno dovešćemo neke igrače koji mogu da pomognu ovima da. Sadašnjim samo timu te pitam, da bude bolje. Je li isti sistem u Bayernu kao recimo u Realu i Barsi, da je košarkaški deo sekcija, da fudbalski klub faktički obezbeđuje budžet? Ne, nije. To je u Barsi i u Madridu. A ovde kod vas? Sekcije, mi smo... Bayern Znam da je Oli Henes, Marko... Bayern München ima sportsko društvo. Sportsko društvo koje se zove FC Bayern i futbalski klub Bayern. Futbalski klub je posebno. Oni su, kako Nemci kazu, Aktiengesellschaft, znači društvo akcionara. Oni imaju svoje, oni su totalno kompanija koja posluje sama. Za sebe, da. Da. Sportsko društvo ima nekoliko klubova, nekoliko sekcija. Sekcije su uglavnom svi sportovi i tako dalje, ali su više, ja bih rekao, u amaterskom statusu. Jedini profesionalni klub koji je u okviru sportskog društva je košarkaški klub. I Henes je pre dve godine... Znam da je Henes bio zainteresovan. Je pre dve godine napravio... Danas Bayern München ima 200.000 članova koji plaćaju članarinu. Da, 200.000 članova koji plaćaju članarinu. I onda je ona jedna od tih godišnjih skupština pitao članove koji bi oni želeli sport osim fudbala da imaju kao profesionalni. I onda je 70% tih članova glasalo za basket. Bravo. Za košarku. I onda je on formirao košarkaški klub i sad taj košarkaški klub naravno ima svoj menadžment, ima svog predsednika, ima svog direktora Marka Pešića, kao što je Marko, ima svoju ekipu, ima svoje mlade selekcije, ima to za kratko vreme. Imaju svoju dvoranu, napravljenu dvoranu za 7000 ljudi, to je dom košarke, Audi dom, kako se to kaže, jer generalni sponsor je Audi. Bravo. I naravno da Marko i predsednik i kompletan menadžment kluba, oni koriste brand i ime Bayern Münchena gde god se pojaviš i tako dalje. Naravno da smo mi Bayern München. Ono što je naravno negativno je što nas prerano upoređuju sa fudbalom i tako dalje. A fudbal je, što ja kažem, ja kad sam razgovarao sa kad razgovaram sa Uli Henesom, sa našim predsednikom, ja kažem, dobro, mi smo započeli jedan projekat i tako dalje. On kaže, coach, nismo mi, Bayern München nikad nije projekat, Bayern München je institucija. Jeste. I to je to. Kari, za kraj da ne ostane dužan onima koji očekuju, makar malo da kažeš neku ocenu kada je srpska košarka u pitanju, samo dva detalja. Da. Juniori su prošli odlično. Međutim, dok stignu do seniora, nešto se desi na tom putu. To je jedan težak nešto put, to je manje više, nije svuda, kod nas je to sad karakteristično. Vremena su se promenila,
to je jedna tema onako vrlo važna i ozbiljna i tako dalje. Za dobru analizu. Ti dobro znaš kako se dešavalo ta generacija koju sam ja, za koju sam ja bio zadužen, znači i Divac i Kukoč i Bormio. Da. Naravno sad iz ove perspektive svi znaju da, svi kažu da je to bilo, da, znalo se, naravno da se nije znalo, jer Jugoslavija je uvek imala mlade igrače. Mi smo krenuli sa tim momcima koji su imali 14-15 godina, oni su, to je postojao jedan kontinuitet. Jugoslavija u to vreme nije imala strane igrače, znači oni su mogli, oni su vrlo mladi dobijali, da, kao kažem, dobijali su mogućnost da svoj talenat pretvore u seniorski kvalitet. Drugačije su vremena bila, nije se odlazilo u inostranstvo ili se odlazilo sa 28 godina. Nije osnovni cilj bio kad počneš da igraš košarku da budeš igrač Reala Madrida, nego ti je osnovni cilj bio da budeš igrač Partizana ili Zvezde. Smatraš da je budeš, to sad problem, ja kako? Da budeš, to je u trener, futbolu problem. Da budeš igrač, da igraš za reprezentaciju svoje zemlje. To su bili, to su bili prvi cilj. Moj cilj kad sam ja počinio košarku, izvinjavam se, kad sam ja počinio, da, moj cilj je bio naravno da probam da igram ili za Zvezdu ili za Partizan i tako dalje. Kad sam to ostvario, onda moj sledeći cilj je bio, kako mi smo i razmišljali, o Italiji ili Španiji ili tako dalje, NBA, tamam posao, to je već bilo daleka budućnost, ili neka iluzija i tako dalje. Cilj mi je bio samo da zaigram za reprezentaciju, samo kad bi me jedan put pozvao, samo da mi pozvao. Danas ti kad pogledaš... Odbijaju kako hoće. Danas je to malo, jest, sve pomalo drugače. Kaži mi kako si procenio kvalitet ove juniorske ekipe. Dobro. Jel ima tu štofa? Imamo, mi uvek imamo talentovane dece. I uvek imamo, i što koja je za čudo, kako se više smanjujemo, sve više ima talenata. Ali upravo taj put od pretvaranja talenta u kvalitet, to je nešto što, to je najteže. Što mora da se... verovatno i na drugačiji prilaz da se napravi još uvek. Evo, ja sam bio 2001. 2002. 2001. sam došao da budem da budem trener reprezentacije Jugoslavije, pa sam bio i 2002. godine da budem trener reprezentacije Jugoslavije. 2001. je počeo da se pravi, već je trebalo da bude gotov autoput od Beograda do Subotice i još nije gotov. I tada je trebalo da se donese zakon o sportu 2001. pa se nije dalo zakon o sportu i ni dan danas. I opet su neke tribine, evo sad su bile tribine na koje su opet izašli. Da. Tako dalje. Prema tome, u takvim uslovima se razvijaju i ti mladići. Znači, naša deca i tako dalje. To je takva jedna situacija i oni u stvari, ti naša deca i ti mladići kad dođu sa nekom od medalje, sa nekim sportskim rezultatima, oni trebaju da dobiju ordene za to što su radili. Jer oni osvajaju tu medalju u daleko težim uslovima nego što smo, recimo, što je moja generacija imala i recimo generacija Dinca. Šta će ovi seniori da rade? Pa, svi imaju danas, svi imaju probleme. Ja sam mislio da Evropsko prvenstvo u Sloveniji da će to biti jedno od najvećih, zato što je sledeće godine Svetsko prvenstvo. I Španci otkazali grni. I oni, međutim, očigledno je da je prvo evropsko prvenstvo za ove koje vi ne pratite baš toliko detalje, evropsko prvenstvo se završava 22. septembra. To je katastrofalna odluka, a prvenstvo svim zemljama počinje između 3. i 6. oktobra. Da. Znači, igrači jednostavno ne žele da igraju s reprezentaciju, jer oni znaju kad krenu sa klubom da oni moraju da igraju od 3. pa do 15. juna. To nije kao u fudbalu da ima neke pauze, u košarci pauze jest. Nema. Da. Dalje, povrede su, puno se igra. To je vrhunski, 70-80 utakmica. Danas vrhunski igrači u svim zemljama, pa i naši naravno, su igrači koji u svojim klubovima igraju najviše minuta, izloženi su najvećim pritiscima i fizički i mentalnim i tako dalje, igraju najveći broj utakmica, nemaju odmora. Povrede dolaze, svi ovi momci koji su otkazali, ili većina njih su otkazali zbog povreda. Jel Savanović je otkazao povreda, Viličković ne može da igra i tako dalje. Svi su to otkazali. I Teodosić je to prihvatio. Teodosić je sad tu pitanje da li će on da se oporavi i tako dalje.
To se dešava i u drugim zemljama, samo što mi samo gledamo naše. Navarro ne može da igra. Navarro, kompletna prva postava, prva postava se priprema da igra svetsko prvenstvo, jer oni su kvalifikovani već za svetsko prvenstvo i ne moraju baš ništa da osvoje, sada su puno osvojili. Mi, naravno, za nas je važno, mnogo je važno da budemo među pet, jer prva pet plasirana da bi mogli idu da na svetsko prvenstvo, što bi za nas bilo, kao kažem, mnogo važno, jer mi je pretpostavka da svakako reprezentacija mora malo i da se osvežava, da se menja, selekcija je u reprezentaciji uvek u toku i tako dalje. Ja mislim, ako Duda je, rekao bih da je Duda naša jedna velika prednost, da ga ne hvalimo previše, ali njegovo ogromno iskustvo i znanje i ovakvim situacijama, malo nelagodnim, može da nam obezbedi mirnoću da uđemo među pet, a onda sledeće godine možda da zakucamo na vrata, da nešto napravimo što se tiče medalja. Čović je zvao ono večer, šta hoće? No, ništa bi zvao. Pa ja sam ostao, ja sam sa svetom. On traži igrača, pa možda se misle da ništa privatno, manje više privatno. Privatno. Ima ambicije, kako su ambicije sad za ovu Evropsku ligu? Naše? Ne, Zvezdini i Brzanovi. Pa, što ti bolje znaš. Jel mogu nešto, ne, ali šta oni mogu s ovim vrednostima? Pa, mislim da je važno da uvek i za Partizana, sada i za Zvezdu je po onom olimpijskoj važno je učestvovati. Ja mislim da je to važno, jer mi više od učestvovanja, za više od toga mi nemamo i tako dalje. Tu i tamo možda se desi neki rezultat, pa dođeš kao što je Partizan napravio u nekoliko navrata. Košarka, ljudi u Srbiji, pre svega oni koji vole sport, vole košarku, vole da vide najbolje timove Evropi, i to je nešto što i Crvena zvezda i Partizan mogu da pruže ljubiteljima košarke. A drugo, naravno, to je dobro i za popularnost, za interes mladih ljudi. Ja mislim da to učešće Zvezde i Partizana treba gledati u toj dimenziji, ne praviti sada velike iluzije nekim velikim sportskim rezultatima, što nije na kraju nije isključivo, ali je ta razlika se povećava iz sam puno plasman, razlika. Samo igra će im biti dovoljno, sam plasman. Ja mislim da je to dobro, to je dobro za mlade talente naše, da gledaju te utakmice, da uče, a pogotovo za publiku. Pešiću, kad ideš? Idem sutra. Ideš u Italiju, na što sam... Ne, idem za Minhe prvo, pa posle idem na evropsko prvenstvo ispod 20 godina, pa onda imam evropsko prvenstvo ispod 16. Jer ja... Sve gledaš? Pa ne gledam, držem, imam predavanje tih mladih trenera iz čitave Evrope i to je to. Ovde te nisu zvali da držiš predavanja. Dovoljno sam održao ovde. Kad se vraćaš ponovo? Pa kažem, u avgustu mesecu. Bićeš ovde? Da. Za 28. ili? Ne, za 28. sam već na priprema. Evo, mi ćemo pustiti ovu pesmu ponovo. Ovo ću sve da ti spakujem, i video i snimak, pa kad imaš vremena, preslušaj. Avgustu kad dođem. Važi. Pešiću, hvala ti. Važi, hvala i tebi.